Ćao svima, dobrodošli nazad na moj kanal. Danas snimam jedan look za vas, koristeći samo ovu paletu. Ovo je NYX-ova La Palette Indispensable, valjda sam dobro pročitala, The Go-To Palette. Ovo je, mislim da kažem u nijansi, Wanderlust. Ona izgleda ovako. Sinoć sam je malo isprobala i mislim da je highlight nijansa odlična. Sad ćemo da se igramo malo više sa njom. Ne znam kakav ću tačno look da uradim, ali eto, vidjet ćemo kako će nas voditi sama. Zašto imam već završeno sve ostalo na licu? Radila sam first impression za ovaj puder. Ovo je Art Deco High Performance Lifting Foundation, nijansa broj 20. To će biti ili pre ili posle ovog videa, nisam sigurna tačno. I samo sam popunila obrve i nanela ruž prosto da nas ne bi ometalo. Tako da počet ćemo sa očima, mislim da sa očima, pa ćemo onda završimo lice. Ja već na kapcima imam malo korektora koji je fiksiran puderom u kamenu, tako da imamo već tu neku kao bazu podlogu. I sada ćemo da uzmemo blending četkicu i uzet ćemo, nisam sigurna, ne bi da idem na ove nekako bronzane, više bi na ovo nekako ljubičasto roze, ali kažem opet vidjet ćemo kuda će nas voditi. Samo da vidim, ovo mi nekako, pa može da prođe kao mat nijansa, ova ovde prva kao brankasta, ima malog šimera u sebi, ali mislim da je to samo površinski. Dosta se truse senke, to odmah mogu da vam kažem. I nju nanosim u pregib kapka. Malo sam se ja približila više, valjda ćete sada bolje vidjeti. Nadam se iskreno. Znači, uzimam tu nijansu brankastu i zabacim glavu i tačno gledam, znači ne gde mi je ovaj klasičan pregib kapka, nego već točno tamo gde mi upada iza oka. I tu stavljam ovu brown nijansu. Ali ne idem skroz do unutra, već je završavam tu negde malo posle sredine. Čisto da dobijemo oblik koji ćemo da pratimo. I onda kada vam ostane bukvalno ništa na četkici, onda ću da uzem i da blendam gore ka obrvi. I na ovaj način pravim sebi mnogo više prostora na samom kapku, gde mogu da stavljam ostale senke, jer su mi malo čudni kapci. I onda opet uzimam polako i blendam ka obrvi. Kad blendate, bitno je da vam četkica bude ili prazna ili da imate jako malo proizvoda na njoj, da ne bi napravili haos. I polako, znači, idete malo kružnim pokretima, bukvalno po ivici tog traga senke. I onda polako idete levo-desno, dok se to sve lepo ne izblenda. Znači, prosto treba mi vremena i strpljenja, vremena da naučite, a strpljenja da, kad naučite da ga odradite lepo. Jer ako vam blend ne valja, džabe vam sve. Sada ću da uzmem ovu ovde najsvetljiju nijansu i neku prastaru Oriflame četkicu. Zatim uzimam, znači, ovu najsvetljiju i nju nanosim, opet utresem višak, da mi ne bi padalo na ten. I nju nanosim na unutrašnji ugao, kako bi malo otvorili oči. I polako je penjem ka prvoj trećini. Koristim tapkajuće pokrete, zato što će nam tako tako će nam najveći deo senke ostati na kapku, a neće nam pasti na ostatak lica. Skačem levo-desno, sad ću da uzem ovu ovako smudge četkicu i ovu najtamniju nijansu u paleti. Ovo neka kao ljubičasto brown neka nijansa. I nju ću da nanesem u ovaj ovde ovako
od polovine oka ka spoljašnjem delu oka. Znači kao, i onda ću možda malo da poprem u spoljašnji V, vidjet ću. Znači pravim kao polovinu eyelinera. Pa ovom senkom i nisam oduševljena. Previše nekako bleda. Očekivala sam da bude intenzivno ovako. Ćemo da imam možda da ne otresem višak. I zatim ću nju opet da popnem istom putanjom. Pravim bukvalno cut crease. Nije mi to bila namera, ali izgleda se to desilo. I zatim opet uzimam četkicu kojom smo blendali brown senku u pregib i samo ću stopiti te dve zajedno, ali bukvalno samo vrhom četkice dodirujem i idem lagano levo-desno po ivicama te ljubičaste. Znači ne po ovoj donjoj ivici, već po gornjoj ivici gde želim da mi bude blend. Nekoliko me je pitalo za blend, kako da pravilno i uspešno blendate senke. I evo, čisto kratak savjet. Znači samo lagano, strpljivo, polako i što sporije, što manje, što preciznije, to bolje. Inače, za blend sam koristila ovu H&M četkicu. Ne znam da li ima kod nas, ja sam je uzela u Mađarskoj. I jako je lepa. Bitno je samo da imate neku tako malo špicastiju, preciznu četkicu za blend. A ova kojom sam nanosila tamniju ljubičastu je Blush 16A. Zatim uzimam Sigminu četkicu, ovo je Eye Shading E55, znači bilo koja pljosnata četkica. I uzet ću ovu rozikastu nijansu i nju tapkam na središnji deo kapka, da bi spojila u tamniju ljubičastu i onu svetlu bež šampanjac. Dosta su nekako bledunjave senke, uopšte se ne vide, a verovatno kada ih svočujete, one su super ekstra pigmentovane. Znači one su super pigmentovane, ali ne ostaju uopšte na kapku i na četkici. Ću da dodam možda malo prstom ovu rozikastu, mada ni prstom baš nešto ne ostaje. Da, možda da probate da, ako imate ovu paletu, kad se budete igrali sa njom, probajte da ne stavljate korektor i da ga ne fiksirate, već stavite neku regularnu bazu koja je onako malo lepljiva i nemojte da setujete nju, nego prosto da ima pigmente zašto da se zalepi. Tako da probajte, mislim da će to biti pun pogodak, jer ja sam moj korektor morala da fiksiram i mislim da zbog toga neće lepo da se zalepe senke. Ovako nekim jeftinijim senkama, prosto moje neko iskustvo je da je uvek bolje da ne fiksirate tu neku bazu, ali s obzirom na to da sam ja stavila korektor, mislim da bi mi se previše mastio kapak. Ukoliko nemate masne kapke, slobodno stavite korektor, ne morate da ga fiksirate. To je to što se tiče očiju. Sad ću samo malo nešto na donji kapak da uradim. Ne da uradim, nego sad ću malo nešto samo na donji kapak da stavim. Uzet ću tu ljubičastu senku na ravnu pljosnatu četkicu. Ovo je samo suprotan deo te H&M četkice, znači ta četkica izgleda ovako. I stavljam skroz uz donje trepavice, ovo vjerojatno nećete vidjeti zato što moram da priđem malo bliže, ali nema tu ništa zanimljivo. I stavljam negde do pola, čisto da dobijem malo definicije na donjem kapku. I zatim uzimam drugu stranu četkicu, opet ova za blend, i uzimam istu brown nijansu koju smo koristili u pregibu, ali samo uzimam na sam vrh četkice. Ako imate recimo olovka četkicu, možete nju da koristite, ali meni je ova trenutno pri ruci. I samo ću da, nadam se da nisam previše izblendala, znači samo ću da malo izblendam tu senku, prosto da ne bude oštra ivica. Možete malo ispod obrve, ja ću bukvalno trunčicu, ništa previše.
tonovu četkicu, ovo je neka četkica za likovno stara. Uzimam istu tu svetlu bež senku koju sam koristila na unutrašnjem uglu oka i samo ću malo da stavim ispod obrve. Ali samo ispod ovog ugla, ništa previše, ne želim da bude, kako da vam kažem, da izgleda kao da imamo kilo highlightera ispod obrve, to ne izgleda lepo. Znači samo malo stavite bukvalno ispod luka, čisto da malo svetlost udari to i onda vidite kako obrva automatski deluje podignutijem, ali poenta je da to bude suptilno. Jer ako stavite ispod cijele obrve, onda će cijela obrva da vam izgleda kao da je podignuta, nećete dobiti taj malo mačkasti luk. Zatim prelazimo na ovaj deo za konture, tačnije za obraze. Ovo je neka blush četkica koja je, kao što vidite, otpala je drška, ali super mi je za konturisanje. Uzimam bronzer nijansu, otresem višak, zato što su dosta pigmentovane, i gledam, znači, bukvalno od negde, tu gde vam se pravi senka, znači gde vam upada prst ispod jagodice. Evo, vidite već. Znači, tu nanosim konture i nanosim bukvalno dotle. Znači, ne idem previše ka usnama, zato što to može da izgleda previše onda nenormalno. I onda polako kružnim pokretima to blendam. Ja ne znam iz kog razloga na kameri sve deluje dosta intenzivnije. Uživo ove konture su jedva vidljive, ali bukvalno. Ne znam koja je fora. A kad želite nešto da se vidi na kameri, a onda neće. Vidite sad koliko jagodice izgledaju onako uvučena. Sad ćemo to isto na drugoj strani. Vidite koliko ovde nema. Ukoliko ne volite to, nemojte da radite. Ja ne radim to uvek, pogotovo ne na dnevnom nivou. Ono što mi je ostalo na četkici, spuštam sa strana nosa. Meni ne treba neko preveliko konturisanje nosa. Mislim, prosto ja ne volim previše da ga konturišem. Možda bi trebala, možda ne, to me ne interesuje. Ja ga samo malo čisto da se izdigne iz cele površine lica. Jer kada stavite puder se može da deluje kao da je jedna dimenzija. I također ono što je ostalo na četkici, samo malo sa strana čela, zato što imam ogromno čelo. I ja volim malo da ga smanjim, da ga uokvirim. Nije to toliko do toga da ga ja smanjim, već više da nekako ako stavim bronzer na jagodice, malo na nos, na bradu, nekako mi čelo ostane previše belo i previše prazno. I želim malo da izjednačim prosto, da ne deluje kao da čelo nije povezano sa ostatkom lica. Tako da zato stavljam malo bronzera oko kose. Zatim prelazimo na highlighter, sad ćete da vidite kako je lep. To je ova ovde nijansa, koristim istu Aurinu četkicu koju sam koristila za setovanje ispod očiju. Vi to niste gledali ste u drugom videu. Ali, znači četkica Aurina za blend i nanosim bukvalno tamo gde, vidite kako udara svetlo u ovaj ovde deo. Tu nanosim. I onda ga ovde polako penjem ka ćošku obrve, ka kraju obrve tačnije. I poslednji korak je rumenilo. Jedina, znači, stvar koja mi se ne sviđa kod ove palete jeste što je rumenilo odmah do bronzera i lako možete četkicom da uhvatite bronzer umjesto rumenila i onda da napravite ogromnu brown mrlju na vašim jagodicama. Znači, uzimam, otresem obavezno višak, videli ste koliko se pigmentovano, i nanosim bukvalno između highlightera i kontura. Želim da ih na neki način spojim i stopim zajedno. Morat ćemo još malo. Znači, uzimajte malo po malo proizvoda, nemojte da preterate. Znači, moj savjet vam je ukoliko želite, eto tu neku, da kažem, dnevnu varijantu, odlična je. Ova 3 proizvoda su super, rumenilo, kažem, malo onako. Ali, a i senkica, ova brown je jako lepa, ova mat. Ove ostale ščimeraste su malo onako
teže se zalepe za kapak, ali kažem, ukoliko koristite recimo neku bazu koja je onako malo lepljiva i ukoliko je ne fiksirate nečim, mislim da će biti odlična. Tako da, to što se tiče palete, evo kako ona izgleda, još jednom. Mislim da je stvarno super, eto, za neka putovanja, kada ne morate nešto puno da se šminkate ili ako ne morate previše stvari, ako nemate mesta previše stvari da nosite. Znači, možete s ovim da napravite gomilu lukova, ja sam sad ovaj neki ovako malo više neutralan, neki blagi cut crease, ako možete da vidite. Možete da uradite klasičan smokey, recimo stavite ovo preko cijelog kapka, ovu tamnu ljubičastu, pa blendate sa ovom i to će da bude super onako intenzivno, ako želite neki jači look i malo dodate unutrašnju ovu. Možete da ih kombinujete, kažem, tako da mislim da je jako fina paleta, a za cijenu, kažem, javit ću vam i napisat ću to negde. To je to, javit ću vam se u toku dana ukoliko stignem, da vas updateujem na bronzer, rumenilo, highlight, na senke, kako se drže. I to bi bilo to. Uživajte pa se vidimo uskoro.